Sa nama su danas preživeli svedoci stradanja koji čuvaju i nama prenose pamćenje. Njihovoj žrtvi i stradanju se klanjamo i naravno pamtimo, ali naše pamćenje, razume se, nije zlopamćenje. Večni pomen svoj našoj braći i sestrama nevino postradalim u operaciji koju zovu Oluja. Mi ćemo da gradimo najbolje odnose sa svim zemljama sveta, pa i sa onim narodima koji su se o nas u prošlosti ogrešili. Uvek ćemo da prihvatimo i pokajemo se za zločine koje su neki počinili u naše ime. Pružat ćemo i pružamo ruku prijateljstva svima koji žele da je prihvate, ali nikada više nećemo da ćutimo i nećemo da se stidimo zločina koji su počinjeni protiv našeg naroda. Neka je slava mučenicima iz Oluje, neka živi Republika Srpska, živela naša Srbija.